Su sa vama dva najbolja kuvara na YouTube-u. Aleksandra Švigić, streamerka koja sa kuhinjom nema nikakve veze, i Aleksandar Novčić, vama poznatiji kao Novke, ista situacija kao sa prethodnim kuvarom. Danas smo bili do Lidla i kupili smo sve proizvode koje nam trebaju za fantastične burgere, tako da ostavite sa nama do kraja, subscribeujte se i ostavite like i zapratite nas na Instagramu. Sve namirnice su sada tu, tako da možemo početi da pravimo naše fenomenalne burgere. Evo nas ljudi, počinjemo sada, tu je naš najbolji kuvar na svetu, ne smijem ništa da kažem, znači, ubit će me. Ovde su sve namirnice, Švigo, ti bukvalno meni moraš da govoriš šta treba da se radi, ja ne znam ništa. Ja to sve znam, znači, ovo je samo za mene prvi put spremno. Vrati se na kante. Ja moram da zakačim kosu. Inače, ljudi njoj stalno pišu da se vrati u kuhinju. Kako da ona da se vrati u kuhinju kad nije ni bilo u kuhinju? Treba tiganj, mi ćemo inače da pržimo u tiganju. Treba nam nož, da bi sekli, tako da ostavite obavezno subscribe da vam ne došao s ovim nožem u kuću. Stani, Novke, nijem lepo zakačim kosu, sve čekaj. Snimaj ti Novke sa devojkama! Ovo sam mogu da ispržim, zato još od kada, zato koliko je sati. Boće, snimi samo sat. Znači 10:25. Smo krenuli da snimamo još danas preko dana, kada smo ustali u 4 popodne. To je fajn, ajde, moram se. Spremat ćemo ljudi i pomfrit, to ću ja da ispržim, pošto ja sam genijalan za prženje pomfrita. Viršli, kuvanih jaja, također genijalac sam za pravljenje nudli. Evo. I sendviča. Ajde, šta ti? Moja, znači po mojoj nekoj proceni, ja mislim da prvo treba meso da napravimo za burger. Ovo sve. Spakujemo moći za pone. Ma možeš ubiš ovaj malo krugi staviš, ali ja ovo stavim. Čekaj, ovo neće dalje da se kola. Sad uzmem, daj mi neku učiniju, znači, pošto treba ono sve da se zameša, znaš. Ali Novke, malo je ovo, brate, ovo treba svakako da se, znaš, vidiš. Pa viš ti to kada znječiš, eto još viš tačno ima nešto. Joj, kako sam ja debil, malo ću. Papira. Hvala si ove plastične činije što smo dobili uzmeti. A što nisam podelili na pola, daj mi još jednu činiju, mnogo mi je nazgodno, ovdje treba da miješam. Evo ti činija kogo hoćeš, brate, jel ti treba činija, evo ti. E, pusti. Nema činija da mi nemaš. Čekaj da podelim ovo meso na pola, eto. Treba još neka činija. Pa treba će nam za sos. Ti možda praviš sos, jer? Eto, ja pravim sos. Gledajte ovako, u ovoj čini treba da napravim burger sos, odnosno sos koji ide u burger. Prvo što stavljate uvijek, stavite majonez. Stavite... Ovo je no majonez. Prvo uzmete majonez koji niste potrošili, da ne bi... Škrtica. Ali što bi otvarao dva majoneza? Uzete majonez koji niste potrošili, stavite dve kašike, znači ovo je jedna kašika, ovo je druga kašika. Nama treba čak i više jer imamo više burgera, tako da ćemo stavimo tri kašike. Malo udarite. Udarite jače. Ma boga mi još jače. Uzem ovako, daj da te naučim ja, to kod nas u Kragovicu radi ovako. Dosta, dosta bre, e vidite, uze Dašu i malo i ona sve sjebe. I sem se. Kečap, kečap ćemo koristiti ovaj koji svi hvale, isto kečap, znači kupili smo nov, a imamo... Nemamo. Iz početka. Imamo kečap. Kečap ćemo ovaj da uzemo, znači mora da se otvori, to prvo ne može tek tako kroz ovo zatvoreno. To isto stavite u istoj količini kao i ovo. Mislim da je dovoljno. I ono na kraju što treba da se stavi, ja baš i ne volim da jedem, ali burger sos je jednostavno takav i on u sebi sadrži to. Tako da ćemo staviti malo senfa. Niko u mojoj kući ni ne jede. Sem zato ga nisam imao, morao sam kupiti nov. Njega nešto malo ovako stavite. Ne treba više od ovoga. Učijena kašičica. I sada ovo sve promešamo i napravimo fenomenalan burger sos. Gledajte kako menja boju. El capusa migranto. Sole amigo. Aj sad ovo, koliko, šta miš, koliko bibera? E, bibera ne puno. Ne, dosta.
još malo. Dosta. Ajde sad i ovde. Soli. Bukvalno treba u svakom ovom da izjednačimo sol. Malo sam više vegetala. Jel miš da nije? Nije, dosta vegetala. Posle malo prosipa. I malo još ovamo. Malo. Dosta. E, aj sad mora da mešamo. Ti meši jedno, ja mešam. Pošto ljudi, kada nemate onaj oblik sa kojim pravite kao pljeskavice da vam bude savršeno okrugla, uzmite neki zatvarač, evo ja imam od C začina, tako da ću uzeti od njega i opraću ga samo gore i ovdje ćemo praviti pljeskavice, one će nam biti tačno dovoljne za naše zeničke koje smo kupili, zemičke. Ja ne umem da ga izgovaram. Popir za pečene, ljudi, našli smo ga, dobre, to nismo kupili, ali nam treba svakako da ne bi isprljali stop. Ovo sam inače prestalno, moja mama dođe sa mnom. Mama, igram online igricu. I ja sam ponosan svoj burger sosu, ja ću samo njega da jedem. Evo, ja mislim da imam mjesto sad dobro. E, pošto ova prva pljeskavica za džapeta, ja mislim da je u redu ovoliko mesa. Ovo je to za džapeta, ovo za nas sve. Šalim se, ajde, kako se zove, da pravimo pljeskavice. Tako, miš da je ovo dovoljno da se unutra ovako izraže, jel treba veće? Stavi, stavi samo ovo, a u ovo stavi, hajde. U to staviš meso? A miš, u to i da je vadimo, pa da neće bude debelo onda. Eto više. Ja smislim mi da stavimo na to, pa onda da... Pa tako ćeš i da... Da možda tako kako si ti zamisli. Sviđa mi se na oči. Mora da može. Može, a? Evo ga, perfektna! A miš da nije debelo ovo mnogo. Nije, dobro je. E, ajde ja dok pravim ove sad još, pošto sam samo tri napravila, ti uzmi, stavi zejtin da si gleda. Pošto ljudi nemamo uslova, nismo na polju, ne može, moramo u tiganju. Dođi vamo snime lako kada. Opa! Uuu, kako ubaci. Sipate ovako ulja tačno da ima za jedan ovako tigan, raširite ga po celom tiganju. Špigo, je li ovo dovoljno? Da vidim. Još, sad još malo čice, nemoj mnogo. Dodat ćemo ako bude trebalo, znaš. Pogledajte da li se dovoljno zagreve, da li se uključio lepo. Tek kada se zagreve ulje, tek tada možete staviti vaše burgere. Ja se izvinjam. Ona inače sada salatu mora da opere. Obavezno kada kupujete salatu, operite je. Bata, pala mi jedna pljeskavica. F***uje majku. Po tutorialu uvijek jedna padne. Mi šta sad radimo sa joj? Idi izmešaj ovo. Znaš kako, izdeći moj donji deo što je pala. No je, to se isprljalo nekak eto. Ej, jel da pljeskavca? Alo bre, vraćaj to bre, Raza. Aj, brnovke, nema veze, pusti to. Pa samo ću bacim ovo malo mjese. I nikad ne znate koliko njima tamo u restoranima puta padne. Po tutorialu ja nuli padne. Inače, pomfrićemo kasnije. Vidite, salata je fenomenalna, pokaži salatu. Ulje morate uvijek sipati dosta, zato što će burgeri da pojedu dosta ulja. A poslije ćemo isto i ovoj vatri, da tako kažemo, i ako nema vatre, da ispržimo i pomfrit. I kupili smo kilogram pomfrita, ipak imamo džapeta, ljudi. Ja ne znam šta se dešava, ko si ti? To je mama tukla stvar, va? Te tukla neka stvar. Ne, moram te, nemoj imam trobu. Ajde, ubacim, gdje se ugrejalo? Jeste. Ajde, prvu koja se malo rasturila. Jel' dalje prsti? Ovo je malo više prsnula. Mnogo si stavio, brate, ulja, da li si normalan, gledaj. Jeste, sad si danas će da sam jasni. Plivaju pljeskavice, brate. Ne može. To vam je, ljudi, prava domaćica. E, ajde, ti se baviš sad ovim, ja moram povrće tamo. Dobro. Isto je to nomče kao Counter Strike. Borbu sa tri burgera. Dobar je burger. Manje bakim, ali mogu mi koji. Moj novki je, ljudi, sposoban na sve. Za sve, na sve. Tako je, hvala. Sada, ljudi moji, slonite sa vatre, prejaka vatra, uzemo tri sira. Izgledim ih ovako. To su oni sirići na... Sirići na listiće. I ovako stavite samo preko burgera, da se polako, da burger jednostavno upije sir. Evo,
Tako. E, dok se to vamo dešava, mi ćemo tamo da sečemo paradajz. Moće, kako se osjećaš? Jako uznemireno. Uznemireno! Kako je lijepo kutić? Malo se, ali to je odlično za burger, to se neće vidjeti unutra. Moramo i zemničke, zašto pričam sa M, brate? Zemničke moraju da se... Pa ja kažem zemničke. Jel se kaže, ljudi, pišite, jel se kaže zemničke ili zeničke? Sa N ili sa M, zato što smo jako zbunjeni danas. Snimaj, boćo. Gledajte kako ona to lijepo se... Bravo, Migone, bravo. Ne, moram da pokažem ljudima da... Nisam samo sposobna za igricu, šalica. To je to. Stani ovako, da spremamo nam i ovdje. Šta je ovo meso? Stavimo ljudi, ovo nam treba također. Čekaj. Ovo nam treba da bi stavili ovo, uzmite obavezno neki metal, nemojte na 100 da stavljate vreo tiganj. Moji prekoristili knjige, moje. Ja im dam knjige, oni stave na knjige i to je to. Ja sam malo, kako su odlični. Znate kako lepo miriše, gledaj ovo, gledaj boće. Stavimo ovako, gledajte sada šta je najvažnije. Sad ćemo da napravimo prva tri burgera. Prvo, hleb na jednu stranu uzemo i namažemo ga. Mi smo najbolji tandem uvijek bili, zato treba da igramo zajedno na istom sajtu. Trebali smo da ugrijemo malo ovdje. Jo, da, to smo zaboravili. Evo, jedan nismo ugrijali, ali dva ćemo ugrijati. Ali čekaj. Ajde, idi malo ih ugrijati. Uzete ovako. Čujte, prvo da pomoći. Kako sam ja budala, brate. Ti si uhvatila rukom? Do. Au, brate, bili. A nije mi ništa, mislim. Čekaj. E, stani, evo ti ovdje mjesto. Pomerite malo pljeskavice. Stavite ovako jedno meso da upije ovo što je meso. Jedno meso. Ne meso, nego ovako malo da upije. Najviše volim ove tvoje tanjire što stoje gore. Nikad ne mogu da idu. Vidim, pogledajte ovo, ona ne može dohvatiti. A što je, stvarno ne mogu, gledaj. Nije te ne pogledam. Kako god ne mogu. Stomak, bliže. Ok, brate, odalio si me 3 km, brate. Stavite samo pljeskavice, to smo sad dobili ideju u tanjir. Čekaj, ajde, stani, zadrži mi ove, eto. Idi sad to tamo vrati na vatru za sljedeće i... Gledajte, ovako, uzete ovo. Ovo je puno, ovako, malo, samo da se zapeče. Upršteće. Da. Beži, boćo. Samo malo. Mi ljudi nismo kuvari, to prvo da se razume. Mi pokušavamo samo da jedemo, da održimo... Neće u sredini ovo da peče. Nema. Što se bojiš, što se bojiš? Evo ga, sad se uključio na obe strane. Kako je dobro, brate. Ovo ljudi, ne da nije zdravo. Djape, ovo ne smiješ da jedeš. Ne smijem važno da... Šta ćemo sada stavimo? Sada ide zelena salata. Znači, iščupate malo zelena salate i stavite na drugu. Ili ćemo prvo nju? Ne, stoviš nju na ove druge. Na ove druge tri. Dobro. Ajde ovako, izvoli. Ovako, znači uzmeš ovako malo na jednu, uzmete ovako malo na drugu. Da, nemojte ovo raditi kod kuće. Bez svojih roditelja. A možeš i... Ček. Novke koji nije pitao svoje roditelje. Ovo skidaš ovako uvijek. Možemo staviti malo više ovako. Sad na ovo dole treba stavimo pljeskavicu, o tako? Wow! Malo namažete. Sad ide paradajz. Koji mora da bude slat. Daj malo so. Zašto vi ljuškom, brate? Čekaj, evo ti ovako razdvoj, stajaj sad na njega. Ajde ovdje, dobro. Inače, luka ne koristimo, ljudi, niko od nas ne jede luka, tako da luka nećemo, nego samo ovako. I sa ovim poklopimo. Mi smo brnuli malo, a ne mi nas. Pa to, ja gledam šta radiš, ali može i tako. Kako je sladak, vidi ga. Podigni ga na kameru. Vidite, ljudi, znači, naš prvi burger, u životu prvi burger. Uzete ovako tri čačkalice, da vam drže ove sve priloge na jednom mjestu. Kako to lepo izgleda! Kako je lepo! Čekaj da vidimo, uzemo ovako. Vidite kako to lepo izgleda. To je jedan burger. Koliko su dobri, brate! Jesi ponosan na nas? Nisam znači da mi ispališ. Gledajte sad ovo. Da, ode na kuhinju da lepo snimi.
Pogledajte vi ovo. Le. Kako je to lepo kad stisneš, brate. Perfektno je dobro ispalo. Fenomenalno. No lifer, dođi da probaš najbolji burger u Srbiji. Sad kad smo završili, Boća, naš kamerman, danas će morati da proba ove burgere i da ih oceni. Dobro, izvađen si čačkalicu. Kako si se uplašio? Lepo. A lepi su, stvarno su lepi. Dobro, ja moraš reći, po izgledu kako? Po izgledu 10 kačis. U Boću jebote, zagrize glava mi priđe ovo. Mm. Stvarno dobro? Stvarno dobro. Naši prvi burgeri, dobre! I sad smijem ovo da pojede. Nije mogu da izdržim ga. Su dobri. Pazi, kaplje ti ne zna. Ja ću ovaj jedan sve i sve. Da, stvarno ne pamtim kada sam jela lepši burger, ali moguće da su ovoliko dobri. Pa nama je pomfrit, brate, ja ga nisam ni pržio, nama je ulje skroz izgorelo, šmigo. Gle, dim, brate, pa ja osjećam nešto, brate, smrdi. Joo. Umreće mi đape koji spava na vođene ruke.